Gospodine Mitroviću, prvo vam poželim uspeh. Vi ste novi trener Podmladka, u svakom slučaju izazov je veliki, liga je kvalitetna. Situacija u ovom trenutku što se Podmladka tiče nije bog zna kako zavidna, ali smo videli da ima materijale i da ovaj tim može da igra i da je nesrećno. Neke utakmice je izgubio, neke zbog sudija, a neki, ako je bio bolji, nije uspeo da osvoji bodove. Pa, pre svega hvala na čestitkama. Kao što ste rekli, radi se o zaista kvalitetnom takmičenju koje je maltene u rangu sa Superligom i ovom prvom ligom u kojem igra naš prvi tim. I ja mislim da ova ekipa ima kvaliteta i zaista je šteta što na kontu nemamo veći broj bodova. Kao što ste sami rekli, splet razno raznih okolnosti. Na nekim utakmicama smo zaista sudijskim nekim previdima ostali bez bodova, na nekim nismo imali sreće i eto, sad smo, da tako kažem, u jednoj nezavidnoj situaciji, svaki bod nam je dragocen i nadam se da ćemo u ovih preostalih 4 kola koje se igraju sada u ovom jesenjem delu uspeti da dođemo do bar do 6 bodova koji bi nam na neki način garantovali da imamo velike šanse da se zadržimo. Vi nemate čarobni štapić i preko noći posle 3 treninga ne možete, Bog zna šta, da promenite. Ali šta ste videli kod tih momaka? Mogu li oni bolje? Oni u svakom slučaju mogu bolje. Ja mislim da njima pre svega nedostaje samopouzdanje. Da je ono u ovim prošlim kolima negde, da tako kažem, zagubljeno. I da njima treba pre svega da, eto, ta neka vera u sebi da mogu. Da mogu, jer mi ruku na srce gledali smo svi ovde ove utakmice, a i sa izveštaja koje imamo sa strane, mi nigde nismo nadigrali, nigde nismo natrčani kao ekipa koja pasa, da smo sada zasluženo izgubili i nema šta da pričamo u tom delu. Imamo i tekako da žalimo sa bodovima koje su eto otišli niz reku. Hoćete li, sad moram direktno da vas pitam, mada je to nezahvalno, hoćete li nešto da menjate? Pa znate kako, kao što ste rekli... Što se tiče taktike, pozicija, igrača, imate to što imate. Jeste, kao što ste sami rekli, znači, premalo je vremena da se bilo šta sada, na kraju je ovo takmičenje, da bi se bilo šta moglo radikalno da menja ili ovo. Znači, kao što ste rekli, pre svega pokušću da momcima dam tu neku sigurnost koju su oni izgubili, da jednostavno pronađu sebe da uživaju u toj igri pre svega, da znaju da, znači, iza grešaka neće biti povike, odnosno da neće biti nekih kazni, tako mogu da kažem. Grubih reči. Da, jer njima pre svega treba omogućiti, to su mladi ljudi koji, eto, treba da znaju da su maksimalno uvaženi i poštovani kao igrač ovog kluba i da kao takvi imaju pravo i na grešku. Kao i svi mi. I, eto, kao što ste rekli malo pre, ja imam jedan skroman broj igrača na koje mogu da računam. Malo povrede, malo bolesti. Sticom kolosti, Filipović je morao na operaciju, nije tu. I hendikep je jedan osetan. Ali smatram da ovi dečaci zaista imaju dovoljno kvaliteta da možemo da se nosimo, bez obzira što u ovih 4 kola imamo za protivnika renomirane ekipe. Realizacija je bila do sada veliki problem. Jeste, to je zapravo i najveći problem, jer mi da smo na ovim utakmicama, pogotovo koje smo igrali kod kuće, da smo dali bar jedan gol, mi bismo sigurno stigli do tih bodova koje nam sada nedostaju. Do sadašnji trener Jovan Čušković je radio kako je radio. On važi za trenera koga su poštovali po svom radu. Ja sam ga prošli put pitao zašto kući igramo s jednim centarforom. Hoćete li suštinski menjati nešto u taktici? Pa znate kako, ne možete praviti, ako tako mogu da kažem, tortu od materijala koga nemate. Znači, sa igračima sa kojima raspolažem, ja moram da napravim, i probaću da napravim tu dobitnu kombinaciju. Možda dođe do ovoga, do nekih pomeranja što se tiče pozicija u ekipi. Vi ste gledali ranije Podmladak? Gledao sam ove utakmice. Imam jednu, ako tako mogu da kažem, drugačiju fudbalsku filozofiju. Želim pre svega da do tih prilika za golove dođem kroz igru, a to
znači da moramo taj neki naš srednji red da dovedemo malo u jedno drugačije stanje kako bismo mogli da omogućimo da napadači dođu u situaciju da imamo veći broj šansi i da se pridodamo da bismo mogli znači, u toj realizaciji da učestvujemo sa većim brojem igrača. Dolazi OFK Beograd, zvučno ime. Tako oni je. Nisu, Bog zna kako, trenutno na tabeli, ali su zvučno ime, imaju odličnu školu. U lošem trenutku, rekao bih, Radnički mora na bodove. Jeste, nama su bodovi preko potrebni, a OFK Beograd važi za ekipu koja je u zadnjih 10 godina najveći broj igrača dala i našim superligašima, a i veliki broj igrača je završio u inostranim klubovima. Što znači da je ta škola jako dobra, ali mi smo znali da pokažemo i u ranim ovim nekim utakmicama kad smo važili za outsidere da možemo. Tako da se ja nadam da ćemo mi, ako pružimo ono što možemo, ipak imati šanse da stignemo do pozitivnog rezultata. E sad jedno lično pitanje moje. Lično smatram, ranije bilo tako, da je potpuno normalno da i fudbaleri Podmatka igraju u regularnim, da tako kažem, uslovima na glavnom terenu. Izgleda da je neko u stručnom štabu zahtevao da se igra na ovom manjem terenu, da ćemo tu kao da ih dobijemo. Kako je vaše mišljenje o tome? Znači, ja, što se tiče igre, znači teren je teren, pa sad jeste tamo kvalitetni teren kao takav i možda bi u ovom trenutku i bilo potrebno da se proba na to. Međutim, s obzirom da se većina ovih utakmica odigrala ovde, mislim da je sada ova zadnja utakmica... Nećete menjati znači, do kraja. Ne bi teo da sada na kraju da to ne bude neki hendikep kad su dečaci naučili na ovaj teren. Hvala vam lepo i sa srećom u subotu. Hvala vam.